da li će Jelena biti u pravu, da li će iznenaditi mnoge Sanja Todorović, koja ima 20 godina, dolazi nam iz Skoplja. Đorđe Davidio je bio mentor, ovde su tata, mama i drug koji navijaju svim srcem za nju, a prva pesma koju slušamo je Nina Badrić. Sanja voli scenu, pričali smo prošli put. Je bilo onako malo molski, sada nešto što je malo brže, al tako? Malo brže varijanta. To su Dani su bez broja, jel? Jelena Rosa. I? Ko je pevao, još sad ima tu? Kad... Jesma je gostovala, da. Jesma je gostovala, da. Nisam nikom sve do danas rekla ovo, sad ću na glas. Sad ću vikat, nek se čuje, neka svijetom odjehuje. Nema jak. Ne znam da sam mrtva ili živa, od kad si mi skinuo krila, ne sjećam se da sam sretna bila. Ajmo! Dani su bez broja. Pokušamo da prepoznamo po licima, ali evo i Viki i Ana ništa nam ne odaju, kao ni Draga, ni Marija i Jelena. Ne možemo da percepiramo šta bi moglo da se desi. A i Đorđe. A Đorđe, ne možda glas? Jesi. Dani su bez broja imena i boja.